Return to home. Return to home. Op, ne, ipak je otišao. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Aaron Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. Nakon jednog od poslednjih videa dobio sam nekoliko pitanja kako updateovati home point, odnosno tačku odakle je poleteo dron. U ovom videu proći ćemo detaljno kroz ovu funkciju povratka kući. Postoje 3 različite vrste funkcija automatskog povratka kući, a sada ćemo proći kroz sve njih. Prvi je Smart Return to Home, odnosno pametni povratak kući koji pokrećemo kada pritisnemo taster H na kontroleru ili kružić na ekranu koji se nalazi sa leve strane. O toj opciji pričat ćemo malo više za koji minut. Druga vrsta povratka drona zove se Fail Safe Return to Home, odnosno bezbedni povratak kući, koja se pokreće kada izgubite konekciju između kontrolera i drona. Treća vrsta povratka je Low Battery Return to Home, kada je baterija na izmaku i kada dron automatski kreće da se vraća nazad kako bi se bezbedno spustio. Postoji naravno i način da sami vratite dron. Kliknete u donjem levom uglu na mapu, tu ćete vidjeti strelicu i iza nje liniju koja pokazuje gde ste u međuvremenu leteli. Bukvalno gledate strelicu i kao u igrici vraćate dron ka slovu H, home point, i polako i bezbedno spuštate dron. Pre nego što podignete dron, uvek je pametno da uđete u podešavanje i proverite na kojoj visini se dron vraća kući. Ako pogledamo u meni i opciju na kojoj visini možemo vraćati dron, najniža visina je 20 metara. U zavisnosti gde sam, visinu koju stavljam je 60 metara. Napišite mi u komentarima koju visinu vi stavljate prilikom povratka kući. Svaki vaš komentar mi veoma znači. A sada ćemo malo opširnije objasniti svaku od ovih automatskih funkcija za povratak kući. Smart Return to Home, odnosno pametni povratak kući, pokreće se kada se pritisne ovaj taster na kontroleru ili ekranu. On je podeljen u 3 različite kategorije. Prva kategorija je kada je dron udaljen najmanje 50 metara od mesta poletanja. Sada ćemo odleteti na tu razdaljinu i vidjet ćemo kako funkcioniše opcija Smart Return to Home. Sada ćemo ući i u menu i vidjeti na kojoj se visini dron vraća kući. Pritisnuću taster za vraćanje kući i dron će se okrenuti ka početnoj poziciji i vratit će se nazad. Taj eksperiment radim sa Minijem 3, ali većina DJI-evih dronova ima precizno vraćanje kući. Dron će sleteti skoro tačno na istu poziciju odakle je i poleteo. Hajde da vidimo. Uđemo u menu. Piše da je maksimalna visina 100 metara, maksimalna razdaljina 2000 metara, ali Auto Return to Home je 100 metara. Evo sad ćemo staviti na 60 metara. I evo ga, pokrećemo dron. Take off. Home point updated. Hajde da se vidimo samo. Tu smo. Tako. I sada ćemo taj dron da okrenemo i da ga udaljimo 50 metara od mesta poletanja. Hajde da vidimo. Da vidimo gde je 50 metara. Da vidimo, ću dati gol ili neću. Hajde, nećemo dati gol. I sada, evo da ga vratimo kući. Return to home. Sada bi trebalo da se on podigne na 60 metara. Evo, možemo da vidimo gde smo. Dobro, tu smo. I on će se vratiti kući. Penje se još 60 metara i dron se sada vraća kući. Hajde da vidimo koliko je precizan. Ok, malo je omašio. Ali hajde da vidimo šta će se desiti ako je dron udaljen između 5 i 50 metara od početne tačke. Udaljit ćemo ga. Idemo na 20 metara. Evo nas na 20 metara udaljenosti. I ako sada pokrenem povratak kući, dron bi trebalo da se ne podigne na određenu visinu na koju se obično vraća kući kada smo udaljeni više od 50 metara. On će se jednostavno okrenuti ka početnoj poziciji i vratiti kući. Ono što je dobro da znate je da svakog momenta možete pauzirati povratak kući.
Return to home. Return to home. Op. Ne, ipak je otišao. Nekoliko puta sam ponavljao taj povratak kući tog dana, ali nisam uspeo da mi se dron samo okrene i vrati kući. Posle sam na netu video da postoji problem i kod drugih koji imaju minije i da im se dron na isti način ponaša kao što se ponašao i u mom slučaju. Čak sam se ponadao i da će se posle najnovijeg update otkloniti taj bug. Ponovo snimao samo tu opciju, ali ni ovoga puta se mini nije proslavio. Znači, po defaultu trebalo bi, kada pokrenemo opciju Return to Home, da se dron samo okrene, ne podigne na neku visinu kojom se inače vraća kući i dođe do mesta odakle je poleteo. U mom slučaju, to se nije desilo. Idemo dalje. Kada je dron na manje od 5 metara, on će samo sleteti tamo gde se trenutno nalazi. Ako je površina na kojoj sleće pogodna za sletanje, on će se spustiti, a ako nije, on će samo nastaviti da lebdi. Hajde da vidimo. Jer evo, ja ni nemam opciju da ga vratim kući, nego samo da ga spustim. I onda imam opciju ovde da updateujem home point, ali o tome ćemo malo posle. Landing. On će samo ovako moći da se spusti. Početna tačka je jedna od najbitnijih stavki kod drona, jer se dron vraća na to mesto ukoliko se bilo šta desi. Razlozi su da se baterija skoro ispraznila ili da ste izgubili vezu između drona i kontrolera. I sad tu postoji nekoliko načina na koje možete snimiti novu početnu tačku. Ako dronom pratite automobil, ako ste negde i vi sami u pokretu, recimo vozite bicikl i dron vas prati, a ne želite da se dron vrati tamo odakle ste bili na samom početku, samo idite u meni, dodirom na gornje 3 tačke, odaberite opciju ažuriranje početne tačke, tu ćete vidjeti 2 opcije, međutim postoji i treća. Znači, odite u meni, ako odaberem ovu prvu opciju i pritisnem OK. Home point updated. Ažurirat ću početnu tačku na mesto gde se dron trenutno nalazi. Tada na mapi možemo vidjeti da se promenilo mesto vraćanja kući. Znači, on se sada trenutno nalazi na nekih 54 metra od mene. Dalje, drugi način menjanja home pointa je ako se vratimo u meni i ažuriramo početnu tačku na mesto gde se nalazi kontroler. Evo ga. Dron će se vratiti ovde gde stojim, odnosno gde držim kontroler. Home point updated. Hajde da isprobamo. Return to home. U stvari, hajde ovako da stavim da promenim kontroler i pomerit ću se ovamo. Pomerit ću se negde dalje od mesta gde je on sam poleteo. Znači, evo, ovde se nalazim i sad bi dron trebalo da bude Home point ovde. updated. Return to home. Evo, sad bi trebalo ovde da se vrati dron, a ne na mesto odakle je poleteo. Znači, trebalo bi da se vrati na mesto gde se ja nalazim. Landing. Ok. Nije baš blizu, ali eto, znači na taj način se menja mesto, odnosno home point, kada stavite na kontroler, a ne na mesto odakle je poleteo. Treća opcija je, ako se vratite u meni, u istu opciju za ažuriranje home pointa, možete na samoj mapi da kažete, evo, ovde ću biti kada se bude završio let i tu će sleteti moj dron. Evo sada ćemo to da snimimo. Znači, update home point i mogu da pomeram ovu tačku, kao što vidite. I tu bi trebalo da se vrati dron. Home point updated. Treba spomenuti da će brzina drona kojom se vraća na početno mesto biti ista u bilo koja 3 režima. Ona iznosi oko 10 metara u sekundi i nezavisna je od režima leta u kojem se nalazite. Ovo su bili načini kako ažurirati mesto gde će se dron vratiti kući. Fail safe return to home
Dron će automatski pokrenuti tu opciju kada izgubite konekciju između kontrolera i drona. Tada se dron sam vraća kući posle nekoliko sekundi. Večnosti. Fail Safe Return to Home može da se namesti na 3 različite opcije. Da se vrati na mesto odakle je poleteo, da se samo spusti dole gde god se nalazio i da ostane da lebdi u mestu. Idete na Advanced Safety Settings i ovde možete da vidite ono što sam spomenuo. Treći način povratka drona je Low Battery Return to Home. Čujemo i zvuk. To je kada je baterija drona na izmaku i kada dron automatski krene da se vraća nazad kako bi se bezbedno spustio. Zato sam čekao da se baterija drona isprazni kako bismo videli kako to funkcioniše. Dron bi trebalo sam da se vrati kući nakon informacije koja će se prikazati na displeju. I evo, sada čekam, sada malo letimo. Nećemo visoko. Ali hajde da vidimo šta će da uradi. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Evo da, dobijam opciju, dobijam upozorenje da će se on sam vratiti kući. On se ipak podiže na određenu visinu i spušta. 14% je bila baterija i on je nakon upozorenja koje sam dobio na ekranu sam rešio da se vrati kući. Ovaj put je potrefio mesto skoro najpreciznije do sada. Hajde vidimo, će opet moći da poleti. Take off. Home point updated. 11%. Da vidimo šta radi. U principu ne bi trebalo ovo da se radi, ali ajde, dron je na... Critically low battery warning. Dobro, da vidimo šta će sada radi. Landing. Da, znači, kada je ispod 10%, on se ne podiže na 60 metara, nego se samo spusti dole. Dakle, nadam se da sada imate mnogo više poverenja u funkciju povratka kući, da tačno znate šta će dron raditi u različitim situacijama. Vi ste pratili Eren Crafts, ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada ovde smo. Spusti beat, oseti rime, to je hip hop, East Coast stil.